Dobro veče. Nastavljamo naše istorijsko putovanje. Sa nama je gospodin Michael Blagoje Radenković. Dobro veče i poštovanje gospodine Radenkoviću. Hvala vam što sa nama delite vaše sećanja na za nas čini nam se daleke dane naše prošlosti. A verujem da ih se vi sećate tako živo kao da su juče bili. Jeste, sveopšte ste pravi, uspomeni su uspomene i to je ostalo za uvek. Ja sam u svom životu koji je bio veoma colorful, prošao ceo svet, bio sam svuda i na svakom mestu, kako se to obično kaže, ali detinjstvo se uvek ostavlja na posebnoj visini. Trenska ulica da smo mi stanovali pred drugi svetski rat je veoma kratka ulica. S jedne strane je otvorena prema Kalenićevoj pijaci i Mileševskoj ulici. Ja mislim da su oni promenili posle to ime Mileševska, nešto su drugo zvali, ne znam što, ja to nikad ne znam treba da naučim. Drugi deo se zatvarao Kačiđerinom ulicom i onda se iz Kačiđerine ulazilo u Stišku i iz Stiške se ulazilo u Kralja Aleksandra i park kod Vukovog spomenika. Na ulici nije moglo da se, bilo teško da kažem, da se igra fudbal, odnosno lopte, jer ulica je bila kaldrmisena turskom kaldrmom. A to se teško i kola prolazila, naravno konjska kola, a kamoli da mi tu idemo i razbijamo noge. Ali u celoj toj kratkoj ulici bila je jedna kuća koja je bila malo uvučena više nego ostale kuće, tako da je bilo dovoljno prostora pred tom kućom da bi mogli da se podelimo na dva gola i da pikamo loptu. To je bila kuća Vojvode Bojovića. To je bilo Trnska 25. I zato smo stalno trčali pred njegovu kuću da igramo lopte, jer bilo je više prostora za naše igranje. Čika Vojvoda je dolazio, izlazio svakog dana u svoje dvorište. Dvorište je bilo prostrano i bile su neko veliko drveće tu. I Čika Vojvoda je stalno u uniformi bio, u generalskoj uniformi i imao je štab. Da, naročito nam je palo u oči to da li je bilo zima ili leto, on je bio svakom pakom obučen u generalsku uniformu sa šeširom, sa šapkom na glavi i sa šinjelom. I obično kad smo mi tu da trčaramo okolo, mi onda potočimo prema njemu i onda mu kažemo da bi ruke Čika Vojvodo. I on samo od vami kaže, živi bili momci. I onda on stane sa svoje strane ograde u dvorište i gleda nas kako pikamo loptu pred njegovom kućom. Bio je, kad nam lopta neko udari malo jače, i onda lopta preskoči preko ograde koja je bila kombinacija kamene ograde i gvozdene ograde. On bi onako starce oslonio na štap i svako se izvadi uzvonu loptu i bacio nam nazad. I to je mnogo značilo za nas. Evo sad čeka Vojvoda nam vratio loptu. Kako može bolje da bude. Njegova čerka je tu isto bila, ali nju nismo volili. Nismo mogli da vidimo očima. Iz prostog razloga što nikad nije htjela nam vrati loptu. Kad nam lopta padne tamo, moramo da čekamo kad ona uđe u kuću, pa onda preskočimo ogradu, pa uzmemo loptu i brže pobegnemo na ulicu.
Imao je dva sina, jedan je bio inženjer, to znam, drugi šta je bio po zanimanju, stvarno ne znam. Oni su bili veoma pristojni ljudi, uvijek su se lepo javljali i tako dalje. A sve smo stanovali u tom delu Beograda, u toj ulici, bili smo ponosni na to da naš komšija Vojvoda Bojović. I onda kad dođemo kući, onda počnemo da postavljamo pitanja roditeljima, jeli, a gde će ka Vojvoda bio u borbi, a koga je on pobedio, a šta je on to je? Sve su morali da nam roditelji pričaju o njegovim podostignućima kao vojnika. I svi smo maštali da ćemo i mi da budemo vojnici. A to je bilo sekundarno maštanje, a prvo primarno maštanje je bilo da budemo dobri fudbaleri. To je značilo sve. I stalno se prepričavalo uspeh srpske, mislim da je tada bila jugoslovenska delegacija na svetskom prvenstvu u Montevideo. Sve smo znali o tome još u to doba. I pre rata, pre drugog svetskog rata, bila su dva velika kluba u Beogradu. Jedan je bio BSK, a drugi je bio Jugoslavija. Posle su promenili to ime Jugoslavije, klub se zvao SK-13. Sportski klub 1913. I u tom klubu su igrali i posle rata poznati fudbaleri kao što je bio Rajko Mitić, kao što je bio Lovrić, evo još se sećam tih imena. Svi smo nas navijali za, uglavnom za Jugoslaviju. Kako se posle zvaše, ne znam, nešto se posle menjali, to ne zaboravio. To je bilo uspomena za Strnske ulice. I komšiluk je svi koji su stanovali u tom delu Beograda, u Trnskoj ulici, svi smo znali da je na to živi Čika Vojvoda, kako smo ga mi zvali. I svi smo se utrkivali prosto kako, kad ćemo da mu se javimo, kad ga vidimo. Uvažavali smo ga do nebesa. A kući kada odemo, da sednemo sa roditelja, malo pitanje su joj bila, je li mama, a gde je Čika Vojvoda rođen? A gde je Čika Vojvoda bio u toku Švabe? A kako je on oslobodio nas? A vidiš, veliki vojnik, vidi kako mu je lepa uniforma, sve smo znali o njemu. I to je tako išlo sve dok nije izbio drugi svjetski rat i onda se sve promenilo, tako reći, preko noći. Da, mi svakako u Beogradu, stanovnici Beograda, malo ko je znao za njegovu sudbinu, ne samo tokom Drugog svjetskog rata, već na samom kraju Drugog svjetskog rata, njegovu tužnu sudbinu, tragičnu i strašnu. Zapravo o tome je počelo tek da se govori relativno skoro i postavljena je i tabla na mestu gde je on stanovao. Inače je dugo vremena ljudi su prolazili Trnskom ulicom i tek ovako neki stari Beograđani, stari Vračarci su mogli da kažu, e, ovde je stanovao Vojvoda Bojović. Inače se ni to nije znalo. No, možda da ostavimo tu priču o njegovom
kraju za onaj nastavak kada budemo govorili o tome kako je izgledao Beograd za vreme Drugog svetskog rata. A evo, pošto se mi sada polako i približavamo Drugom svetskom ratu i tim događajima, možda da sada već počnemo da pričamo, odnosno da se isetimo i drugih značajnih oficira, vojnika, koji su upravo u tim danima u oči Drugog svetskog rata hodili i koračali Vračarom. I eto da nam kažete, eto, sećanje na te neke ljude koji su bili proslavljeni ratnici iz Prvog svetskog rata i Balkanskih ratova. Da li ste imali prilike da ih sretnete i kako je uopšte, kako su izgledali ti susreti? Ne, da smo se imali u kući. To mi smo kao deca odrasli sa tim velikim ljudima. U mojoj familiji, na primjer, bila su tri brata. Milan, Nika i Đura. Kad je izbio u Balkanskim ratovima, Milan i Nika su učestvovali, jer su bili stariji, Đura je bio još maloletan. To je moj otac. Oni su prošli Balkanske ratove i oslobađanje Srbije od Turaka. Kad je izbio Prvi svetski rat, oni su isto otišli ponovo u rat da se suprotstave Švabom. Dva brata, Mika i Milan, bili su solonski borci, bili su na prošli suprotstavljensko ratovanje, vratili su se nazad sa trupama i oslobađali svoju zemlju i svoje selo i svoje imanje. Đura je bio, moj otac, bio je maloletan. Bio je 14 godina kada je Nikola Pašić napravio poziv da se svi muška deca pošalju da idu preko Albanije u Grčku. Tako i moj otac 14 godina pošao sa vojskom. Stigao je negde do Crne Gore i tu je toliko iznemogao bio da su ga vojska vratila nazad kući. Idi mali pa, idi opstani nekakvog, neka jedno dete neka ostane živo. Tako da ti kad su se oni vratili, mi smo stalno slušali o to, oko tamo gde su bili, kako su se borili, šta se dešavalo. Tako da ništa, to nije bilo nešto strano nama. To je sve bilo u okviru onoga što se normalno. U Beogradu umeđu vremenu su bili ljudi koji su odratovali svoje i vratili se kućama, a mnogi koji se nisu vratili kućama. I oni nisu bili zaboravljeni i oni su bili pominjani stalno i u razgovorima i u susretima i tako dalje. Nije bilo kuće u Srbiji koji nije imao nekoga da žali, da plače za time i da bude ponosan u isto vreme da su ti ljudi srpski seljak, srpski djeđa, da su izvukli ceo taj rat na leđima. To je bio život takav. Svi smo bili ponosni na naš. Mi smo kao klinci, kad je se rat završio, Prvi svjetski rat, i počele školi, šta ja znam, mi smo nosili đačke uniforme.
Đačke uniforme se uglavnom sastojale od kačketa. A ono drugo znao svako nosio koje šta ima. A na kačketu su bila dva broja. Jedan broj označavao školu, a drugi broj označavao razred. Mi smo tako išli ulicom i kada prođemo Krunskom ulicom, kad vidimo se starije čoveka, to je obavezno bilo da se javimo, da skinemo kačket i da se javimo, da kažemo ljubim ruke. I tamo manje više svi smo poznavali jedni i drugi. To je bilo familija. Onda posle toga je počelo da se menja. Promenilo se mnogo za vreme Drugog svetskog rata, koji je veoma zanimljiv za nas decu bio i užasan u isto vreme. A posle Drugog svetskog rata, to je bio pokoj u Beogradu, ubijali nam, kao da smo gori od Švaba. To je bilo istrebljenje naroda iz Beograda. Upotrebljavali su sve moguće načine da nam se na neki način osvete, a mi nismo ni znali zašto nam svete, zašto nam se svete, šta nam ovo sve rade, jer oni su oslobodioci. Nije nam dugo vremena uzelo da vidimo da su to najobičniji barabe. Užas jedan od ljudi. Ratne godine su bile najtragičnije za naš narod, a posledatne godine još tragičnije. Šta su nam drugovi oslobodioci radili? To je užas jedan. Tako da je to primirje koje je bilo između dva rata, prvog i drugog, nije dugo trajalo. Bilo je veoma prijatno živeti u Beogradu u to vreme. Bilo je normalno stanje. Živjelo se patriarhalno. Nije bilo procesa ni u kom smislu. Svi smo se poznavali, svako znao svakoga. Sve je bilo na mjestu, svako je imao svoj posao, svako je radio negde. Sve je bilo normalno.